poziv Lazara u boj bio pravi poziv. On je tu negde i čekao. On je znao ono što sam ja rekao, ja ne sumnjam u ispravnost svoga dela, sam ipak samo čovek. To je Isus rekao u Getsemanskom vrtu, to je i Obilić negde osjećao, to i ja danas pokušavam da radim. Dobrodošli u Dijalog podcast. Danas je sa nama režiser, producent i glumac jedne izuzetno dobre pesme Lazarica i aktuelnog filma, ali takođe pesme Zvona Notre Dama. Danas je sa nama Aleksandar Avramov. Aleksandre, prvo hvala što ste s nama, zato što vi nikada niste davali intervju u našim medijima na ovaj način, uglavnom ste bili negde u inostranstvu, tako da pre svega sama ekskluziva što ste tu sa nama i dobrodošli još jednom u Dijalog. Dobro veče, bolje vas našao. Hvala vama na pozivu. Ovako da krenemo, pošto je aktuelno Zvona Notre Dama. Posle vašeg nedavnog filma, mnogi poznati intelektualci su rekli da je to otprilike stvarno jedan od najboljih filmova ikada snimljenih. Ja predlažem da ko nije pogledao, prvo pogleda to, pa možda dođe da gleda dalje ovaj podcast. Hoću da vas pitam, da li možete da navedete neke filmove, 3 do 5 srpskih takvih filmova koji su u tom rangu i da li mislite da postoji neki takav film koji je bolji trenutno od vašeg, da ne bude da samo vas hvalimo. Jeste, ja da ne bi bio mnogo gord i da se ne bi hvalio, ali evo vi me hvalite, pa hvala. Pa nemam sad nešto posebno da nabrojim, sem istorijskih filmova koje ja volim da gledam, nisam nešto sad ljubitelj mnogo domaćih filmova, ali evo izdvojio bi Boj na Kosovu i Marš na Drini, recimo. To su priče koje se meni dopadaju i iz nekog razloga i ja snimam te priče naše istorijske i tako dalje i tako dalje. Na kraju filma najavljeno je da će biti nekog nastavka. Jeste. Ajde da kažemo tako, malo ste ga Jeste. mistično ostavili. Evo ja ću da krenem od početka. Ajde, može i tako. Znači, Lazarica kao delo je došlo posle nekoliko godina mog rada na srpskoj istoriji, s obzirom da sam bio u nekom položaju, pa sam imao prilike da ispratim te delove koje možda drugi istoričari nisu ispratili, da se bavim srpskom istorijom, s istorijom pred svega, i da dođem do nekih saznanja koje negde nama u duši nisu ni strane. Jednostavno, ne znam zašto i zbog čega niko se ranije nije setio da uradi ovo što sam ja uradio. Lazarica je došla, kako bi jedan prijatelj moj rekao, kao tropar svetom knezu Lazaru, kao jedna lektira, kao nešto, pre svega, mislim da je to delo Svetoga Duha, što bi rekao prijatelj jedan, pa onda moje delo. Nisam, ne znam koliko sam dostojan da to napišem i koliko sam bio dostojan da ja opisujem baš detalje boje na Kosovu, ali s obzirom da 5,5 vekova stoji u mraku nešto što se zove istina, pokrenuo sam taj projekat, počeo od Lazarice, napisao sam tekst i muziku za Lazaricu. Naravno, kao i uvek, niko to nije prepoznao, zvao sam određene glumce da glume, neki nisu to hteli da ispoštuju zbog toga što ne vole tu muziku da slušaju, neki iz nekih drugih razloga, nije ni bitno. Onda sam morao od nas da napravim glumce, od prijatelja, podržali su me Beli Orlovi, znači Udruženje za oživljavanje istorije i uošte, oni su borci, vitezovi, znači oni su jedini prepoznali tu moju ideju i bili su tu uz mene. Pa mogu da kažemo i oni su onako, ajde da me ispoštuju u samom startu. Ja sam bukvalno preko noći postao Obilić, mislio sam da to treba ipak da radi neko ko se bavi glumom, ko je pravi glumac, međutim otkazivali su nas bukvalno dan pred snimanje, tako da je nekako sve došlo, kako to kaže narod, slučajno, ali na kraju se postalo da nije ništa slučajno. Nastavio sam sa drugim delom, to je sa prikazivanjem prave istine i Zvonima Notre Dama, uopšte prikazao sam na neki način koliko sam mogao i koliko sam uspeo Boj na Kosovu. Tako da nastavak svakako sledi, planiram još 10 delova, sledeći deo je onaj koji dolazi faktički posle Boja na Kosovu, to jest Milica, Vuk Branković, Desput Stefan i sva dešavanja koja su sledila posle Boja. Dobro, mi kad vidimo, evo, ako pričamo baš i teološki, biblijski, mi vidimo da je Bog radio preko najobičnijih ljudi, Mojsije je bio Jeste, pastir, jeste.
da kažemo, nisu bili to neki ljudi sa velikim zvanjima ili bilo šta, tako da nema potrebe se da umanjujete, ali hoću da vas pitam, za 4 dana 4 miliona pregleda je imala Lazarica, jeste, tako? Ovaj, Zvona Notre Dame, ne znam sad trenutno koliko, kakav je status, ali video sam da izuzetno mnogo pregleda ima. Jel možete da nam kažete kako ste ovako tehnički te stvari pokrenuli? Ja koliko imam informacije, finansirali ste manje više ili skoro sve sami. Pa neki 95%. To, to. Da. Ovaj, ljudi koji slušaju ovo, ipak zanima kako, eto, da kažemo, jedan običan čovek je ušao u jedan ovakav projekat i napravio ovako veliki bum na našoj sceni. Pa pre svega sebe i smatram, kažem, običnim čovekom. Vladika Nikolaj govori ko se podigne sa nekim tuđim delom, nije ni malo mudar, a kamoli sa svojim. Mislim da je meni to jednostavno dato, da sam ja prepoznao da treba nešto da uradim. I opet se vodim time da ne znam koliko sam dostojan bio za sve to. Sa druge strane, želim kad sam već u toj situaciji da sam pokrenuo nešto, da nastavim. I voleo bi najiskrenije da se neko, da neko prepozna. Ja recimo Zvona Notre Dame Lazarica je krenula onako baš kako treba. Sa druge strane, Zvona, da sam zadovoljan ili ne, uopšte se ne bavim tima, nisam teo da reklamiram Zvona Notre Dame, nisam teo da se uopšte bavim da li će neko da me reklamira, da li će neko da isprati tu priču, jer sama ta priča jeste određena frekvencija koju ljudi treba prepoznaju i da je pronađu. I kao što ste me evo i vi pozvali danas, dosta ljudi je prepoznalo to što sam ja uradio i na prvom mestu mi je ono što ste i videli, duhovni deo, to jest priča koju bi rado ispričao, to jest koju sam pričao svojoj ćerki, pa bi pričao i svoj deci ovog naroda. Imat ćemo i ta pitanja, ali jel ste išli u neku možda školu za produkciju, jer vi ste sad ispali i producent, i režiser, i narator, i glumac, i mislim, to ljudi se ozbiljno, da kažemo, školuju za sve to, a vi, ne, ja ne znam da ste vi sve to prošli i prosto izneli nešto što izgleda izuzetno kvalitetno, stvarno ko nije pogledao treba da to pogleda i da vidi sam. Jel ste prolazili neke škole, kako ne, ste samouki, kako? Ne znam kako sam samouk, jednostavno nisam imao prilike uopšte da prisustvujem sem eto Kanskog festivala, doćemo do toga kroz neki moj posao. Ali rad sa glumcima se svodi na to da sam ih obezbeđivao. Nikad u životu nisam imao prilike da bilo šta učim na tu temu. Znači jednostavno samo po sebi. Znate šta me sad podsjetilo? Poznati izraelski producent Lior Raz, koji je snimio fantastičan serijal Fauda, on je radio kao obezbeđenje Arnoldu Schwarzeneggeru u Hollywoodu. I da li je on tamo skinuo fazone, jer šta je radio, izučio on zanat, on je došao, snimio tu Faudu koja je napravila isto bum u svetu. Vi me sad podsjećate malo na njega, zato što imate veze sa, kažemo, obezbeđenjem i možemo da pričamo i o tome. Znači, vi ste ušli kroz vaš privatan posao, da kažemo, na neka mala vrata svega toga. Pa zapravo priča počinje jako davno, nažalost, tamo neke 2000. godine, posle mog povratka iz rata, ja sam imao porodicu, imao sam sina koji ima 2 godine, kojeg sam izgubio nakon rata, koji je jednostavno posle jednog nesrećnog pada, udarca, zadobio neki hematom i nije mu bilo spasa. Znači, posle svega što sam proživeo u životu, misleći da ću biti sa svojom porodicom, sa svojim detetom, doživeo sam tragediju koja je meni faktički preokret mog života. Ja sam, jednostavno sam bio u situaciji, nije mi teško da kažem da sebi oduzmem život. Jednostavno nisam i video svrhu svog života posle toga, jer jednostavno vodio sam se time da ne znam zašto je krivo jedno dete da tako strada. Nakon te situacije, jedina moja slanka i jedina istina koja me održala, nadam se da ostanem normalan, jeste vera u Boga. Video sam na kraju svog životnog puta njega i Gospoda kako bi ja došao na mesto gde se on nalazi, kako bi zaslužio mesto gde se on nalazi, morao sam da činim evo i ovakva dela. Pretvorio sam svoj život ne u igricu, ali ja kad to opisujem, ja opisujem to kao igrica, pa kada vam ona skala pada
pa kad vi nešto uradite da pojačate taj neki svoj život, jednostavno sam počeo da radim na sebi, to jest na svojoj duši, kako bi što više i više uradio, kako bi jednog dana eto, došao u situaciju da spasem svoju dušu. Od tog momenta jednostavno isto kažem, spontane situacije koje me odvode u priču obezbeđenja, nisam imao strah ni od čega, nisam imao potrebu da se plašim, ne znam, smrti i bilo čega. Počinjem da radim obezbeđenje onako, pre svega obučen iz vojske, bez straha, čujući najugroženije ljude u Evropi. Eto, došao sam do situacije da napravim neku karijeru koja je sama došla. Ja nisam jurio za karijerom. Da kažem da sam došao do stadijuma da postanete šef te velike evropske organizacije i da sam tu imao priliku, recimo, kad smo pričali o glumcima, da čuvam, da 4 godine obezbeđujem Kanski festival, da budem u prisustvu poznatih holivudskih glumaca. Moja neka želja, jedna od najvećih želja je bila da snimimo Boj na Kosovu, ali onako holivudski, i da prikažemo svetu ko smo mi, šta znači nama Kosovo i uopšte na koji način smo branili tada Evropu i ko smo bili. I mislim da bi te neke uloge koje bi dali nekim glumcima koji su iz Holivuda, pa sama njihova pojava bi privukla pažnju da ceo svet odgleda taj film, pa onda kroz tu priču da pogledaju priču o nama i o Kosovu. Tako je sve krenulo. Naravno, pošto ja kažem, jako je teško da ljudima objasniš, ne kao i za Lazaricu. Ja sam imao priliku za Lazaricu kad mi je Lazarica došla, jednostavno i muzika i uopšte tekst. Sećam se da sam onako euforično na Instagramu rekao, ljudi, ja sam napisao nešto što će da baci u senku sve ove pesme koje smo pevali do sad. I ljudi, ono koji te poštuju, vole, jednostavno bilo je ono bravo kralju, bravo majstore, ali je došao jedan komentar, otprilike, a si se napalio. Da, ne loži se, Aleksandre. Tako je, znači obrisao sam story i ono kao, pravo je čovjek. Znači, treba objasniti ljudima šta si ti zapravo dobio, šta si napravio i šta želiš da prikažeš. Znači, evo, u tome sam i neću se zaustaviti, ako Bog da nastavim tu da jesam. Ali ako možete sada kažete, vi ste na čelu koje organizacije tačno bili vezane za obezbeđenje? Jeste, 8 godina. Koji ne znaju. Prosto. 8 godina sam bio na čelu organizacije koja se zove Kobra, znači Evropska security organizacija, znači nevladina evropska organizacija, ima 4 osnivača, 54 evropske agencije, 21 nacija, eto, toliko. Kako uopšte deluje to kada tu ste sa glumcima, jel razmenjujete neka iskustva, jel nešto piše, jer ipak ste bili u nekom njihovom okruženju, što vas je možda dodatno inspirisalo da, eto, razmišljate da radite filmove i muziku i tako. Ja ću svoj život da uporedim sa životom koji ću pisati, eto, u trećem delu, oko Boga, Despota Stefana, zato što jako malo ljudi zna da se on nije smejao, da je on bio ozbiljan i tužan, faktički, do momenta dok mu Mongoli nisu vratili Oliveru, jer je on bio taj koji je morao svoju sestru da odvede u harem. I kažem, treći deo će biti jako emotivan. Pa kad kažem to, onda se vratim u taj period gde i ja sam bio negde pre svega profesionalac i čovjek koji se retko smejao. Nisam baš mnogo pričao, osim o onome što se zove posao. Faktički sam bio samo u poslu, strogo profesionalac, ali je činjenica da sam primećivao sve oko sebe. Da. Ne znam, možda iz detinjstva, možda i kasnije, možda i unapređivanjem sebe kroz razne obuke, kroz taj duhovni deo. Ja mogu slobodno kažem da sam došao u fazu da mislim da retko grešim kad vidim ljude, kad procenjujem ih na neki svoj specifičan način i ne treba mi mnogo, znači 10 do 20 sekundi da znam otprilike jednu osnovu tog čoveka. Kasnije u normalno vreme pokazuje ostali deo. Tako da sam se pre svega, kad su glumci u pitanju i uopšte Hollywood i ta priča, bavio svojim poslom. A jel su oni znali, na primjer, da ste vi iz Srbije? Znate, kad radite u inostranstvu, uvek, da kažemo, Srbija je na nekom crnom spisku ili mi delujemo kao da smo, ne znam, narod koji je genocidan ili šta već ne govore o nama, mediji su govorili, u stvari.
Ovaj, jel niste imali tih problema, kao on je Srbi, neću njega ili nešto? Pa ne, naprotiv, u poslu obezbeđenja, to je To je bilo poznato, požar. to je poznato ovaj, širom Evrope, uopšte i van Evrope, jeste da su najcenjeniji ljudi, ljudi iz Srbije za, za posao obezbeđenja. Stvarno, nisam to znao. Evo da znate. Dobro je, to je neka pozitivna stvar kod naših ljudi. Naravno da ima predrasuda o nama, naravno da vi ste ono što jeste kao pojedinac i uopšte trudite se da na neki drugi način pokažete ljudima ko ste i zapravo dakle dolazite. Dobro, vi imate određene velike, da kažemo, veštine samoodbrane i znate sa oružjem i sa svim. Sad kad biste, na primjer, postali ministar odbrane, ovaj, da li biste pristali pre svega na takvu funkciju i eto, postoje neki ljudi koji bi želi da se bave politikom, možda bi vam stvarno i uputili takav poziv, šta biste vi uradili možda? Eto, kad smo se dotakli te teme po tom pitanju, a mislim, pored toga, hoću da kažem, zato što ste sad s jedne strane i teološki pismeni, a to je, kažemo, jako bitno da bi se čovjek bavio uspešno nekim poslom, jer upravo to, kada znate duhovnu stranu svih stvari, onda možete mnogo drugačije da gledate na svet. Pa pre svega, ne znam šta je politika. I pre svega, mislim da se nikad ne bi bavio politikom. Nisam, malo pre smo pričali o glumi, o svemu, pa nisam završio te škole, ali nisam završio političke nauke da bi znao šta je politika. Ljudi u politici mi se lično dopadaju ili ne. Isto mi se i lično dopada njihov rad ili ne. Nikad se nisam... bio je jedan mali pokušaj, ako se to može nazvati politikom, u mom životu, kada su me pozvali da budem predsednik nekog pokreta veterana, misleći da ćemo mi u tom pokretu pomagati porodicama nastradalih ratnika, invalidima, kad sam shvatio posle par dana da se radi o prevari, izašao sam iz te priče. Znači, politika je za mene nešto strano. Da li bi jednog dana pristao na neku funkciju? Mislim da ima mnogo inteligentnijih, pametnijih, boljih od mene. Da li bi išao prvi da branim svoj narod ponovo ako do toga dođe, da bi? To je jedino pitanje na koje mogu da odgovorim. Dobro, ali gde ste onda učili veštine samoodbrane, da kažem? Veštine, ja sam kažem, od samog mog dela koji se odnosi na vojni deo, rat i nakon toga radio na sebi. Jednostavno, kao i u svakom poslu, treba se usavršavati da bi došli do određenih stadijuma. Mnogo kurseva, mnogo nekih, da kažem, škola, učešća na mnogo nekih seminara, jednostavno nisam stao dok nisam usavršio sebe u poslu obezbeđenja. Normalno da su tu i borilačke veštine i rad na sebi. Pre svega radio se na psihičkom delu, znači na tom delu sebe, jer mora da shvatite onu osnovu koju ja često pokušavam ljudima da objasnim, jeste da je to neka faza mog života u kojoj sam bio posvećen pre svega Bogu, pa i tom poslu, i da nisam trošio energiju na neke druge stvari. To je ono kao kad se pitamo zašto se u Srbiji nije rodio Nikola Tesla posle toliko godina, ili zašto nismo dobili tog i tog posle. Znači, zatvorili smo sebe, zatvorili smo blagodat, zatvorili smo neke lepe stvari koje dolaze od Boga iznad sebe. Tako i čovjek sam po sebi dobija delo posle određenog rada. Da li je to delo u politici, u kulturi, uopšte, evo i Lazarica kao Lazarica. Ona je došla posle jednog, da kažem, mog, pored nekog mog čišćenja, posle nekih dobrih stvari koje sam radio na sebi, tako i te stvari usavršavanja i svega ostaloga, vezano i za borilačke veštine, i za ovaj, ostale delove koje se odnose na obezbeđenje. Ali sve te kurseve, kažem, i to ste manje više radili u inostranstvu, niste se kod nas obučali. Sve preko. Pitam vas zato što, eto, vodi se neka polemika i kod nas, da li treba, na primjer, vojska da bude obavezna ili ne. Da li ljudi koji se, na primjer, prosto plaše, da li oni treba da idu u vojsku? Mi vidimo po Svetom pismu da u vojsku se ide dobrovoljno. Znači da čovek koji se plaši ne treba da seje strah među, da kažemo, saborcima. Šta vi mislite o tome? Kako bi moglo da se to kod nas reorganizuje i da li mislite da to što se neki ljudi zalažu, a pogotovo iz patriotskih blokova, da svi moraju da služe u vojsku, da je to dobra ideja ili ne? Pa kako ste i vi ovo lepo uveli u ovu priču, i Hristos je pod svoj barjak uvek primao samo dobrovoljci.
Da, ja sam za to da se vojska vrati. Jednostavno, pre svega zbog dece, zbog omladine koje dolaze posle nas. Pre svega što smo mi neka poslednja generacija koja još uvek nešto zna o toj puški i o odbrani svoje otadžbine. Ako bi nešto mogao i da utiče na bilo koga i da uradim, jeste da se vojska vrati u Srbiji. Pre svega, kažem, zbog dece, zbog našeg naroda. A da li ste vi razmišljali možda, ako se ne vrati, da otvorite neku školu gde biste mogli možda da obučavate mlade ljude s nekim tim veštinama? Ja ću vam reći vezano za samu moju organizaciju. Znači, ako kažem 21 nacija, a Srbije nema u toj organizaciji. Znači, nijedna agencija nije ispunila uslove da uđu u sklop te organizacije. Ja bih najviše voleo da sam radio sa ljudima s mojim narodom pre svega i kad bi mogao moje znanje da prenese na svoj narod. Ali jednostavno nikad nismo bili ti koji su ispratili nešto što se zove standard u tom poslu. Mi mislimo da smo Bogom dani za sve, dok ne naučimo neke druge stvari, dok ne shvatimo da smo mnogo toga propustili. Ja pre svega tvrdim da smo mi najinteligentniji, najpromisljiviji, najbolji narod na svetu. Da je ovde izbor i vere i svega što postoji na ovom svetu. Mislim, krećući se po svetu i gledajući kako mi reagujemo na te faktore iznenađenja, na razne stvari, shvatio sam da smo mi jednostavno, kako kažu narod, Bogom dani za sve. Mislim da bi mogao da napravim neku školu jednog dana i da se bavim tim radom, mojim profesionalnim, to da. Pa to vas pitamo jer evo možda ima nekih mladih ljudi, baš ja kad sam dobio pitanja, pitaju kako da vam se priključe ili gde mogu da naučite neke vaše veštine koje ste vi naučili, ili imate neku školu, preporuku, kurs, eto gde, kako ljudi da nauče te neke veštine koje ste vi, eto da kažemo, manje više u inostranstvu ispitali, ali tako? Pa ja kako stvari stoje, se vraćam na tu neku poziciju sledeće godine, to jest evo, ako Bog da, od januara meseca, tako da ću biti neko vreme opet odsutan. Kako mogu se priključe? Svakako sam ja negde na Instagramu davao u određenim momentima mailove i neke smernice gde treba da se prijave. Koji su sertifikati potrebni, šta trebaju da imaju da bi ušli u celu priču, pa onda nakon toga dopunjavanje i školovanje tamo. Znači, sve imamo problem generalno sa koronom i sa time što smo izgubili veliki broj klijenata, što se dosta ljudi nalazi na nekim, kažem, neplaćenim odmorima, iz prostog razloga što se ni brodovi ne kreću, ni se klijenti kreću kao nekada itd. Ali u suštini svakako ću u nekom narednom periodu objavljivati gde i šta i kako. Kada znači budem mogu imali ljudi vas da zaprate, mi tako ćemo je dole da linkujemo Instagram, tako pa je to najbolje tako mogu, da... Mogu, inače odgovaram na sva pitanja, tako da mogu. Ajmo da se vratimo na zvona Notre Dame-a. Mnogi ljudi ne znaju zašto su zvonila zvona Notre Dame-a, pa možete kratko istorijski da objasnite zašto su zvonila i onda ću da vas pitam za kraj još jedno dodatno pitanje kad to objasnite. 1389. godine nakon pobede srpske vojske na Kosovu, znači niko nije očekivao da će pre svega Srbi zaustaviti najveću silu toga vremena. Neočekivane vesti su stigle preko Firence i Trogira do Pariza. Francuski kralj Karlo VI, koga su inače zvali Karlo Ludi, je primio te vesti i toga dana je služena misa za poginule i nastradale na Kosovu i znači dao je naređenje da zvone zvona crkve Notre Dame. Mnogo ljudi kasnije obara tu tezu, jer pričaju o tome da su zvonila 1395. takođe u pobedi hrišćanske vojske na Turcima, ali to je ono kada dozvolite Beču i određenim drugim istoričarima da vam pišu vašu istoriju. Znači, zvona Notre Dame su zvonila u avgustu mesecu 1389. u čast pobede srpske vojske, ne samo zvona Notre Dame, nego uopšte zvona cele Evrope. Da li vi mislite da ta Kosovska bitka, na primjer, je bila na neki način Pirova pobeda?
da li smo mi tu pobedili, ali smo u stvari izgubili, da kažemo, na duže staze. Nismo mi izgubili, činjenica je da smo mi kao narod na Kosovu dali sve što smo imali. Kosovska bitka je nama s jedne strane i epitimija. Znači, to ćemo, ajde, ne bi mnogo da otkrivam o drugim delovima kako bi ljudi pratili ovo što radim. Mi smo na Kosovu dali sve. Činjenica da je Milica ostala posle boja na Kosovu sama sa svojim zetom Vukom Brankovićem, ali je činjenica da mi oslabljeni tada bivamo napadnuti od Mađara i od ostalih nekih oko nas koji do tada nisu smeli da nam priđu. Morala je da napravi neki novi savez i neku novu priču kako bi zaštitila ono što je ostalo od Srbije, i ona je sama tražila saradnju sa Turcima. Znači, nije nama naređeno da mi damo Oliveru i da mi budemo u ropstvu po Turcima, jer ropstva nije bilo. Znači, mi smo napravili savez sa Turcima, to jest Milica. Znate da se Vuk Branković tome protivio, da je on nastradao u borbi sa Bajazitom faktički do zadnjeg dana i da zato je negde došlo do toga da Vuk Branković kasnije postaje izdajnik. Ali kažem, ne bi mnogo da otkrivam više... Ali evo pitanje, šta mislite, da li je bilo pametno? Evo sad pričamo ovako hipotetički, pričamo kao dvoje ljudi koji nisu istoričari, ali nas zanima istorijska pitanja, da li bi bilo pametnije da smo se mi odmah dogovorili s Turcima, da smo odmah napravili savez, jer mi vidimo da je Srbija u stvari mnogo gore prošla sa, da kažemo, rimokatoličkom organizacijom i njenim vrhom, i tim, da kažemo, hrišćanskim braćom koja nam je zabila nož u leđa na jedan način. Pa to je ono, činjenica, u jednom delu filma je trebala ćerka meni da postavi pitanje da li nam je ta Evropa zahvalna dan danas. Ja sam to izbacio iz cele priče, da to ne dobije neku drugu dimenziju. Političku, da kažemo, tako, konotaciju. Tako, ja mislim da Evropa dan danas radi ono što smo mi tada započeli. Ne možete da pravite savez sa nekim ko je došao da vam uzme ono što je vaše. Znači, sa takvim ljudima se ne pravi savez. Mislim, nismo tu pomenuli, ali ono šta je osnova cele priče jeste, tad je Sveti Georgije dao koplje Obiliću. To je tekst pesme koju se napisao. I taj prikaz, da kažem, to je već sloboda umetnika, da Sveti Georgije daje Obiliću to koplje da zabode Muratu u stomak. Znači, poenta jeste da mi nismo bili ti koji smo bilo koga dirali i napadali. I ono što ja često kažem, i opet kažem da se pogrešno ne shvati, Sveti Georgije ne kleči pred aždajom koja je simbol zla, nego radi totalno drugu stvar. Mi smo to zlo sačekali baš onako kako je Sveti Georgije sačekao tu aždaju. I mislim da nije mogla se napravi savez, niti smo mi bili ikada za bilo koji savez kroz istoriju. Da, mi smo poprilično prkosit narod, ali mi vidimo da su barem ti Turci, Selđuci, Osmanlije, oni su uglavnom tražili od naroda da plati porez, koji je bio oko 10%, i nisu im dirali svetinje. Pogotovo zato što islamska vera je vrlo obazriva na to da se ne ruše svetinje, da se ne diraju svetinje, dok smo mi videli da, da kažemo, katoličkom crkvom smo nasilno proterivani, ubijani, znamo šta se desilo za vreme Drugog svetskog rata pod NDH, koja je bila direktno, da kažemo, povezana i sa katoličkom crkvom. Zar vi ne vidite možda da, eto, ti Turci koji možda su nam u tom trenutku, u toj perspektivi vremena, možda izgledali strašno, ali sad kad pogledamo iz ove perspektive, mi danas plaćamo čak duplo veći porez nego za vreme Turaka. Pa evo najiskrenije... I izvinite, Evropa, evo, ruše nam negde te svetinje na Kosovu, manastire, ne mnogo nešto ne upozorava albansku stranu, nije mnogo zabrinuta. Evo, ja ću dam odgovor jednim pitanjem. Ne znam da li znate koji je, ajde da ga nazovem, proizvod najtraženiji u Italiji, recimo, zadnjih par godina u katoličkim crkvama, to je srpski putir, ali korišćeni srpski putir. Ja sam, eto, imao priliku da kroz neke određene veze
dođe mi do arhive Vatikana, kad sam, pre nego što sam radio ove stvari, pre nego što sam došao do toga, do ideje uopšte da radim ove stvari. Za sve što sam napisao i opisao u filmu Zvona Notre Dame-a, imam dokaze. Znači, sam Vatikan je svestan gde je izvor. Sam Vatikan zna gde je bila krv i telo Hristovo. Zato se koristi korišćeni putir. I mislim da posle ove činjenice, i ne moram mnogo da pričam, da kako su naši sveti oci govorili, dok je srpske pravoslavne liturgije, ova zemlja će se vrteti oko sunca. Mislim da pre svega mi u sve segmente, pa i ovog političkog i ovog drugog života, treba da ubacimo taj kap vere. Jer samo je ono što je ispravno vera. I sve se svodi na veru. Vera je i ono kad sam ja dolazio danas kod vas ovde, i vera je ono što vi mene pitate, šta ću ja odgovoriti. Pre svega vera u Gospoda Boga. A odakle dolazi vera? Mi znamo, na primer, da malo dete, ako stavite na ivicu bazena i kažete skoči u bazen kod nekog čike, ono neće da skoči. Ali ako on vidi svog tatu, ono hoće da skoči jer on zna da mu je to tata. I onda on veruje da će tata da ga uhvati. E tako neki ljudi znaju da će, da kažemo, Bog da ih uhvati, ali ne mogu da znaju, da veruju u to ako nemaju znanja, pre svega. Zar ne mislite da vera bi trebalo možda prvo i znanja da dođe? Ja nisam imao znanje. Ja nisam imao znanje, ali sam imao najgori mogući poziv. Ne do Bog nikome što sam ja doživio, na koji način sam ja pozvan. I mislim da ljudi treba da se uče na nekim tuđim primjerima, ne na svojim. Kada shvate poentu da, kad pričate o deci, da smisao ovog života jeste vaspitanje deteta u duhu pravoslavlja. I ljudi često pričaju, znači svako ima svoje tumačenje, i vere, i Biblije, i svega. Ljudi često pričaju o tome, nebeski otac oprostit će nam sve, sve mogu. Ja imam svoje tumačenje. Kad se ovo završi ovde, ovo zemaljsko, nema popravnog. Onda ostaju deca. I onda je ostaje taj ko, to jest naš primer vaspitanja dece. Ono što je kroz svete knjige i objašnjavali su sveti i starci objašnjavali, jeste da naša deca su jedini ti koji mogu da spasu našu dušu nakon našeg odlaska. Znači, imamo priliku sad i ovde da nešto uradimo, imamo priliku sad i ovde da se spasemo. Mislite, svakom podelima svojim? Jeste. Vera ne dolazi od učenja, vera dolazi od samog Boga. Svi mi kao deca smo imali veru, samo nećemo priznamo sebi. Da su nas učili ili nas nisu učili, svi smo imali neki poziv, da smo ga prepoznali ili ne. E pa to sam baš htio da osvijem. Da li po savesti ste možda dobili ranije poziv, ali niste ga prepoznali? Da, sigurno. Kao dete imao sam svoje neke priče, ali naravno, ja sam imao te, ja kažem, s jedne strane svestan svega šta sam preživeo i na najgori način sam pozvan, ali sam imao tu sreću da je to toliko jako da ja ne znam šta bi moglo mene da skrene sa tog puta. Ne postoji ni jedna sila na ovom svetu. Ja to često opisujem kao autoput Beograd-Niš. Krenuo sam tamo i ja znam da je ta tačka da dolazim. Naravno, radovi na putu me odvedu levo ili desno, uđem u neko blato, u neko selo, u nemam pojma, ali ja samo znam da treba se vratim na autoput koji vodi ka Nišu. Da. Neću preko brda ići ni do Niša, nego ću se vratiti na onaj pravac gde sam krenuo. To je moja smisao svega. Dobro. Hoću da vas pitam, da li je Miloš Obilić, kog vi tumačite, istorijska ličnost ili to pseudonim? Dosta je misteriozan, a vi čak hoćete da je otkrijete gde se on trenutno nalazi. Ajde da kažem. Telo. Telo, da. Pošto to je velika misterija naše istorije i dan danas ljudi ne znaju. Vi imate neka nova možda saznanja kroz sve te informacije. Da, ja sam u razgovoru pre nešto smo došli do ovog intervjua, vama je rekao da je Miloš sahranjen 12 metara severozapadno od jedne srpske svetinje. Eto, ekskluzive male. Znači, da bi ovo nije male, ovo je ogromno ekskluzive. Da. Treba shvatiti da samo mi možemo od pobede da napravimo poraz i od poraza pobedu, kao što piše na početku filma. Miloš Obilić je istorijska ličnost koja je bila
određena da vodi srpsku konjicu u boju na Kosovu. Bio je jedan od najcenjenijih vitezova toga doba. Mogu bi da pričam, kažem... Slobodno, imate vremena. Predugo Milošu Obiliću. Kažite nam nešto malo poznato o njemu baš, što ljudi ne znaju. Malo poznato, pa sad ću da napravim još jednu ekskluzivu. Malo poznato je da je on rođen u okolini Trebinja, pošto je uvek bilo priča na temu gde je, svi su ga prisvajali, čak i neka albanska sela i tako dalje. Vjerovatno da je uradio nešto ružno, svi bi ga se sklanjali, odrekli, da. Ali pošto je uradio nešto prelepo za ovaj narod, ja mislim da je ovom narodu veći kult Obilića nego Lazara. Ono što je malo poznato za Obilića jeste da je iz okoline Trebinja, da je tu napravio neke svoje prve korake, pa da se onda prebacio u podnožje Golubačkih planina, gde kasnije, kako sam i u filmu opisao, dolazi do tog njegovog presudnog momenta kada on, eto, greškom u lovu ubija starca i kada želi da se iskupi za svoju grešku, i njemu je zapravo boj, poziv Lazara u boj bio pravi poziv. On je to negde i čekao. On je znao ono što sam ja rekao, ja ne sumnjam u ispravnost svoga dela, sam ipak samo čovek. To je Isus rekao u Gestimanskom vrtu, to je i Obilić negde osjećao, to i ja danas pokušavam da radim. Ne sumnjam u ispravnost, ali sam ipak samo čovek. I mnogo iskušenja. Kad bi pričao o iskušenjima koja su pratila snimanje ovog filma i po kakvom vremenu smo radili, šta mi je sve trebalo da ovo... Slobodno nam kažete, šta vam se sve dešavalo? Svašta se dešavalo, ali nekako sam u dobroj energiji, ono, novogodišnji praznici dolazi i nekako sam u toj priči da želim da pričam samo pozitivne stvari. Ma dobro, naravno, ali da kažemo, ljudi vole da vide kako neko neke probleme uspeo da reši, eto, da kažemo, čak tih financija ili uopšte kako naći casting gde, da kažemo, glumci neće da se priključuju, onda vi morate sami to nešto. Ja mislim da to može da bude onako zanimljiva priča, normalno ako hoćete da podelite, ali nevezano i za to, da li ste razmišljali možda sa tim znanjem, koje možda čuvate, da otvorite neku muzičku ili filmsku akademiju ili... Pa ja mislim da bi bilo mnogo. Bilo bi mnogo. Bilo bi mnogo, da. Pa ne, ljudi hoće da... Imamo dosta ljudi koji su pitali kako mogu sad da pomognu. Barem sad, eto, kad su videli ovo. I da li mogu da nešto volontiraju, kako mogu da se uključu te projekte vaše, šta je vama najpotrebnije u ovom trenutku. Evo, može bude i neki apel ako neko čuje da se priključi i ovako nećemo. Pa ne znam, pre svega radim na tome da... podignem na određeni stepen fondaciju koju sam osnovao, fondaciju Lazaricu, kako bi došao u situaciju da na pravi način ispratim ceo ovaj projekat, da dođem u situaciju da mogu da pomažem i bolesnoj deci i sve ono što je pozitivno, da radim za ovaj narod, kako bi mogli da se priključe. Svakako poziv je bio tu negde prisutan uvek, ali evo ja ću pričati jednu priču. Imam dosta prijatelja oko sebe koji se reklamiraju, to je svoje firme, po tramvajima, gde god se okrenete, i sede sa mnom svaki dan i pričaju kako sam uradio veliko delo. Nikada nisam zatražio nikakvu finansijsku pomoć ili bilo kakvu priču vezanu za firmu i za ovo što radim, iz razloga što sam tražio da se ljudi prepoznaju, da vide, da se nađu na toj frekvenciji, da kažu hoću da učestvujem. Da sami osete. Tako je, da sami osete. Pa možda je njihovih 2 eura veće nego ne znam koliko mojih. Ali mogu slobodno da kažu da su oni deo ove priče. Tako i glumci. Ja sam, kad je bila premijera filma, rekao na Bini da sledeća priča treba da isprati još veći broj ljudi. Bez obzira što je ovo bio boj, ali sad pravim jednu priču, harem i tako dalje i tako dalje. Treba će mi jako mnogo glumaca i sad ću se održati u tom pravcu da neću tražiti profesionalne glumce, nego ću ih, ako mogu slobodno kažem, proizvoditi. Daću priliku i onim nepopularnim pevačima da učestvuju u daljem projektu. I neće samo biti nastavak treći deo, nego će biti još mnogo pesama vezano za Republiku Srpsku, za kraj. To je nešto što će biti sad u narednom periodu, dok čekamo treći deo da napravimo.
Uglavnom kako mogu? Mogu na razne načine, ali treba da prepoznaju na koje načine mogu da pomognu. Ja sam, prvo što sam pokrenuo u momentu dok sam radio ovaj film, jeste da obnovim, to jest napravimo novi hram u Konjević polju, kada je došlo do onog čuvenog incidenta koji je došlo. Ja to nazivam incidentom, Što je jer srušena jeste. Ja sam tad crkva. pokrenuo akciju za prikupljanje novca, za pravljenje tog hrama. Kako kažu, 3 dana čuda dosta. Teo sam da mi bude bukvalno ono neki, kako se to kaže, politički parola, budimo Srbi barem 4 dana. Jednostavno, pokrenuo sam, ja sam rekao da ću to, ako Bog da, i uraditi, i završiti. Da će jedan projekat da otvara drugi projekat, da će, ako je Bog sa mnom, ja nemam problem. I uopšte ne tražim pomoć osim od njega. Kako sam rešavao, evo sad odmah i odgovor, kad kažem neću da pričam o iskušenjima koje su me pratila. Jednostavno sam završio sad određeni deo i nekako je, ako u svakom mom projektu bio prisutan Bog i u svakoj mojoj priči je prisutan Bog. Nijedno moje delo koje sam uradio dobro nije urađeno, a da nije Boga radi. Imao Da. sam pitanje jednog studenta u Italiji, sećam se, to sam pokušavao Italijanima da objasnim, da je dobro delo samo dobro delo kad se urodi Boga radi. Pa, teo sam nekim primjerom da mu objasnim kako. I onda sam opisao to da, evo recimo, večeras pada kiša, da ja vozim automobil i da neka stara baka parkira, to jest, pardon, da stara baka stopira i da ja stanem da je povezam, da je spasim od te kiše i da je odvezem gde treba i kada je ona izašla iz automobila, da ja sam bio ispunjen nekom blagodaću. Znači, jednostavno, dobro delo urađeno Boga radi. E, sad, takva situacija, samo je devojka bila u miniću, ne znam, u štiklama, lepa, lepo obučena, i isto sam ja nju odvezao dokle treba i spasao je od kiše. A kad je devojka izašla, verovatno nisam pomislio kao i kad je baka izašla iz automobila. Znači, jedno i drugo su dobra dela. Ovo je po meni dobro delo Boga radi, a ovo je dobro delo već ubacio ti se u glavu šta si mogao da uradiš od svega toga. Da. Da kažemo, može bude više iskušenja, da Pa, kažem. iskušenje pre svega iskušenje, ali ako si ti čist, Da, onda da, su da. tebi jednaka i jedna i druga dela. Znači, Da, samo ako nisi imao potrebu za nečim posle toga. da. Da, ali evo sad ste spomenuli da planirate Republika Srpska, Srbija, Crna Gora, putujete svuda. Koje su vaše, da kažemo, još sad tu aktivnosti u regionu? Razne, ali nisu političke. Nisu političke, Nema da. Nećete nikakve da veze sa politikom. Razne, otkrijete. razne, pa sve se svodi na eto, sve se svodi na istu priču. Da. Znači, ali mi sad svakako u narednom periodu od vas možemo da očekujemo, koliko ste rekli, 10 nastavaka. Da, posle ovoga ide 10 nastavaka. I svaki nastavak će da prati neka pesma ili... Pa sad bih teo da odvojim pesmu od filma, to jest od serija. Sve zavisi od sredstava, sve zavisi od toga da li će se neko prepoznati u celoj priči ili ne, da li ću i dalje morati sam, ali ja neću stati. Znači, ako Bog da i ako bude to njegova želja, ja ću nastaviti. Evo zvaničan apel, ko hoće da se priključi fondaciji Lazarica, al tako, Jeste. i doprinese i pomogne ovim projektima koje Aleksandar Avramov radi, gde promoviše tradicionalne moralne stvari i našu istoriju, može direktno vama da se obrati. Vi nemate nikakav sajt ili imate nešto tako? Za sad sajt nemamo, Dobro, ali može imamo, vama da kažemo direktno. jeste. E, takođe, isto ko hoće podržiti Elak podcast, evo i ja da se nadovežem, može uvek da donira preko naše Patreon stranice i direktno pita naše goste ili preporuči goste ili da uđe u deo kreiranja i ovog projekta. Tako da ću sada da krenem sa pitanjama gledalaca. Imamo pitanja, kako je vaše mišljenje o istoriji Srba pre 7. veka i šta vi težite da naučite svoju decu što se tiče naše istorije. Eto, dva Pa pitanja u jednom. ja ću malo samo se razlikujem profesora Derotića. Znači, po meni mi jesmo jedan od najstarijih naroda na svetu. I zapravo, ali ući ćemo mnogo duboko u tu temu. Drugo pitanje je bilo šta želim da... Čemu težite da barem vaša deca
znaju o svojoj zemlji. Pre svega istoriji. O istoriji i o svemu što radim, kako ste rekli na početku, treba da pogledaju film da bi shvatili poentu. Da naši vladari, da naši svetitelji, da naši preci nisu ostavljali nama kao ostali dvorove lepe, ukrašene, nego su ostavljali svetinje i manastire. I da pre svega naučim decu da je iskonski na čelu i na početku vera u Gospoda Boga. Da sve što rade treba da isprate sa verom u Gospoda Boga. Da. Srpski i srednjovekovni pisci su spominjali da ono zašto je propalo, da kažemo, Dušanovo carstvo, da je to zato što, eto, nije car Dušan svoje vlasteline i velikaše doveo u reda, da kažemo, i da su stari Turci, Selđuci, kazna od Boga. Kako vi gledate na vladavinu cara Dušana i uopšte na njegov lik? Car Dušan kao car Dušan je simbol svega naša. Koji inače, je li tako, jedini nije proglašen za svetitelja? Jedini nije proglašen za svetitelja, kako kažu, zbog toga što je Jelenu odveo u Hilandar ili, kako kažu, zbog toga što je ubio oca. Ono što nije dokazano da je on ubio svog oca. Nigde neko tvrdi da jeste, neko ne. Ali činjenica je da Turci nama jesu epitimija. Turci jesu došli kao nešto posle, da kažem, kako kaže vladika Nikolaj u nebeskoj liturgiji, nisu Srbi kao što su bili, grešniji su nego pred Kosovo. Znači, neće niko obrati pažnju na te njegove reči. Evo sad se vraćamo na onu temu koju sam teo da malo da izbjegnem. Mi smo tada bili toliko gordi da smo svetu naforu uzimali sa mačem, sa kopljem, da smo ulazili u to vreme sa konjem u crkvu. Nismo poštovali crkvu, nismo poštovali liturgiju. Jednostavno, Bog nam je dao sve u tom momentu, ali smo izbacili svojih redova veru. I onda je naravno došlo, da kažem, nužno zlo. Da li moglo je to da bude u vidu i nekog drugog naroda? Nije moralo da bude Tursko. Da, bilo kog. Da. I činjenica je da su Turci nama došli kao epitimija. A što tiče cara Dušana, kad krenete i kad se bavite njegovim delom, po meni, čovek sa najvećim autoritetom ikada koji se rodio u našem narodu. Šta vi mislite, kako je zaista skončao car Dušan, u smislu neki govore da je otrovan, drugi kaže da se razbolio neke nepoznate bolesti. Šta vi mislite da je to? Pošto on je relativno mlad, da kažemo, preminuo. Jeste, da on je, kako kažu, pao sa konja, bukvalno. Da. Pa činjenica da je otrovan. Činjenica da je otrovan, postoji istorijski zapis u kome se navodi da su se Srbi tad spremali za neku bitku. I postoji priča o tome da je to bio neki njegov u najavi pogrešan potez. Jako, jako je teško, kao što je jako teško opisati kroz... Ja se kažem, imao sam priliku da čitam određena pisma iz 1370, recimo, 5. godine, da kad vi čitate neko pismo u kome srpska vojska tada pred boj na Kosovu kupuje topove iz Trogira, imao se tako prilike da čitam o caru Dušanu. Jednostavno, moje mišljenje da je otrovan iz onoga što sam ja negde istraživao, ne mora da znači da je istinito, Da mi malo imamo tih izvora više, dosta je uništeno, dosta... Dosta je, ali recimo, Evropska istorijska arhiva posjeduje dokaze za razne stvari koje nas treba da zanimaju. Određeni istoričari su se bavili stvarima, samo je pitanje, neka prepisivačka istorija uvek postoji. Da. I ona diktira šta ćemo mi da znamo, šta nećemo da znamo. Poenta je šta mi želimo da znamo kao istinu i da li smemo da objavimo istinu. Kao i ono što
kako kažu, ako je neko jeretik, ako ne opriš prstom u njega, onda si sam jeretik. Tako je istina. Ima jedino pitanje, ne znam da li su ljudi shvatili, kada na jednoj strani istina, a drugo je Bog, koju bi stranu izabrali. Pa dobro, to je malo, da kažemo, nemoguće izvesti, zato što Bog je istina. Jeste. Ovaj, ako tako gledamo, tako da onda je s obe strane Bog. S obe strane, da, imamo ono, ovaj, imamo mnogo netumačenih stvari, nego se pitamo šta je istina, šta nije. Znači, kad se nađemo u situaciji da treba da izdamo svog ratnog druga, kad smo na nekim mukama, mi nećemo da kažemo istinu. Da, da, da. Dobro, da, ima ono, to je, ima i ono pitanje kada Jov u Svetom pismu ne zna zašto doživljava sve te nedaće i Bog ga uslovno pita da li čak i ako nešto ne znaš, da li bi dalje meni verovao? Da. Ja koji sam stvorio svet, sve ovo uradio, sve. I onda tu Jov skapira da ipak treba da veruje Bogu. Ovaj, ali tako možda i sa istinom u smislu, mada istina je evidentna manje više. istina koja nije izgovorena u pravo vreme nije istina, ali tako kažu. A s druge strane, ja kažem, imam neku teoriju moju koju često prepričavam. I sam Gospod Isus Hrist je 30 godina bio tu negde. Nije govorio ja sam Gospod Bog, nije lečio slepe. Pripremao se. Znači, došao je moment kada je on krenuo da priča i da radi svoje delo. Tako i u ovom narodu postoje ljudi koji imaju jako mnogo talenta, jako mnogo dobrih stvari koje treba da urade za ovaj narod, ali negde se pripremaju. I mislim da samo treba se vode, eto, tom pričom, da postoji dan i postoji moment kada će doći do izražaja to što, zbog čega su oni rođeni. Svako ima neku svoju misiju. Eto, znači, koji bi bio, imamo pitanje, koji bi bio najbolji savet koji ste dobili ovako u životu? Jedan, porodičan, profesionalan, od oca, od kolege, od koga god. Najbolji savet koji bi dao starima, mladima, kako god, jeste da slede pre svega sebe, da, kako kaže Gospod, voli bližnjeg svog kao samog sebe. Da pre svega grade sebe i da vole sebe, ali da ne zaborave one pored sebe. Da, jel ovo nije završna reč, nije? Nije. Kao sretna nova godina. Kako postati, kako biti bolji čovek, teško pitanje. U današnje vreme jako teško pitanje. Mislim da dolaze vremena u kojima treba sačuvati dušu. Ne znam da su zadnje vremena, kod vas sam gledao neki koji su pričali o nekim zadnjim vremenima. Jednostavno smo u teškom okruženju, u teškim situacijama. Pre svega borba za porodicu, očuvati porodicu kao osnovu svega dobrog. Jer nam Bog i nije dao mnogo, dao nam je da živimo monaški ili porodični tipik. Nemamo treće. Znači, porodica kao svetinja, neko se spašava kroz monaštvo, neko kroz porodicu. Kako vratiti porodicu ako je danas najpopularniji u našoj zemlji razvod? Kako naći pravu ženu ili pravog čoveka? Sve je molitva, sve je vera. Kad pričamo i o vlasti, kad pričamo i o politici, i Sveti Simeon pričao o tome da se za vlast moli. Da ako vam se neko ne dopada, pokušavate prvo molitvom da ga ispravite. Pa onda nekim drugim stvarima. Kod nas je to malo okrenuto, ali svakako sve se postiže sa verom. Evo, kad ste to spomenuli i u poslednjim vremenima, kod nas je bio doktor Miroljub Petrović koji je rekao ja se molim za Vučića. Kad je to rekao, ja mislim da je ono tona komentara krenula, ali on to gleda teološki. U smislu Vučić je, da kažemo, vlast, ne kao samo personifikaciju, i on je govorio često o tim poslednjim vremenima. Kako je vaše, imamo baš pitanje ovde, koje je vaše mišljenje o tome što on, eto, kao i Sveti Simeon koji je tako govorio, koje je vaše mišljenje o njegovom radu i o tome što on misli, govori, priča? O Miroljubu? Da. Pa, pre svega, mene je taj čovek kupio svojom duhovitošću. Znači, pre svega, hrabrošću, iskrenošću.
kao što će i o meni svašta neko da kaže i kao što o svakom čoveku i svakom delu postoji mišljenje, tako i ja imam pravo na svoje mišljenje kao u pitanju gospodin Miroljub. Po meni jedan veliki Srbin, jedan veliki čovek i jedna dobra duša. Eto, lepo je to da čujemo, ali hteo sam još da vas pitam, da li ste imali reakcije... Ja sam pomislio da je sledeće pitanje, a šta mislite o Vučiću? ne, nećemo to. Evo imam još samo par pitanja, bukvalno dva. Kakve su vaše reakcije stručnjaka i profesora istorije uopšte na sve ovo? Da li ste dobili neke... Ne, nisam dobio. Zanimljivo da nisam dobio nikakve komentare. Ono što je meni fascinantno da ja nisam dobio nijedan negativan komentar. Da su na Lazaricu mi pisali, mogu da kažem, ljudi iz Turske, iz Novog Pazara i tako dalje i tako dalje. Da su bili neki komentari koji su, eto, čisto da osude nešto. A za Zvona Notardama bukvalno ni jedan komentar. Sem da kažem da ne budem gord, sem pohvala na račun onoga što sam uradio, ni jedan komentar da kažem negativan, što je meni jako čudno. Da, to je nekad i čudno stvarno kao... Jeste čudno. Ono što kažu, kad nas uvek hvale, ne valja. Znate za ono priču kad baka dođe u manastir i kad kaže ocu, oče, mene Bog više ne voli. Zašto? Ne boli me kuk već mesec dana. Nije me komši uvredio već mesec dana. Toliko je sve dobro da me Bog ostavio. Znači, bukvalno, eto, da ne prezivam zlo. I koje je vaše mišljenje o Skenderbegu kao našem junaku? Pošto ste krenuli, prošli smo cara Dušana, eto, to je neko spomenuo, Miloš Obilića. Da ne zaborimo Skenderbega. Pa ništa, ja... Skender, pre svega, evo ima jedna zanimljiva priča, pa možda ću odgovoriti na to pitanje. Može. Bio je neki festival, to je priča od mojih drugara iz Belih Orlova koji su učestvovali u celom ovom projektu koje pozdravljam ovom prilikom. Bio je neki festival u Rumuniji gde su se, eto, jednostavno posle tog festivala svi našli na nekom roštilju i tako dalje. Jedna devojka iz Rumunije je prišla i rekla, vi imate toliko istorijskih ličnosti, istorijskih priča, da jednostavno možete svaki dan da snimate neke filmove, da pravite neke priče o njima. A mi Rumuni imamo samo Baba Novaka. I samo o njemu pričamo, da bi kroz dalji tok razgovora došli do toga da se radi o starini Novaku. Da nije čak ni on njihova istorijska ličnost. Mnogo je srpskih istorijskih ličnosti koje su prisvojene kroz istoriju. E, to je upravo ovo što sam ja pokušao ovim filmom da objasnim. I da kažem, ovde sam bio malo, jednostavno, sužen mi je taj neki prostor da to još bolje objasnim. Morate da shvatite, ali evo, od početka razgovora sam se trudio da nigde ne zakukam i da ni na što se ne žalim. Jednostavno, hvala Gospodu Bogu na ovom delu. I žao mi je što sam kasnio, jer sam ja tu premijeru najavljivao za Vidovdan. Kad je prošao Vidovdan, kad sam shvatio da ne mogu, jer jednostavno ni vremenski uslovi, treba konja da natrete da trče po blatu sa oklopima, nisu svi konji rođeni da trče u susret oklopnicima i tako dalje i tako dalje. Mnogo je tu bilo stvari koje sam ja trebao da sklopim da bi to bilo idealno i da bi izašao 28. Krenuo sam recimo snimanje 22. maja, što je bilo neizvodljivo. I onda kad mi je prošao Vidovdan, ja sam se upustio. Jednostavno sam rekao, Gospod Bog će odabrati dan kada će to biti, kada će videti svetlo dana. Mi je bilo bitno samo da izađe. Tako i ova cela priča koja dolazi, negde će objasniti ko je bio Skenderbeg i ko je bio starina Novak. Trudit ću se da se vraćam, ne da idem baš linearno, nego ću se vraćati u vreme cara Dušana, vraćat ću se i na Nemanjiće, tako da ćemo... Moći ćemo to da očekujemo. Eto, to će da, u nastavku će biti, doćemo ako Bog da i ako, kažem, bude neko prepoznao ovo što radim i do Košava. Odlično. Gospodine Avramov, hvala vam puno što ste bili u našem podcastu. Ja evo još jednom hoću da pozovem da ko hoće da pomogne ovakvim projektima koje gospodin Avramov radi, či snimanje patriotskih filmova i pesama, može da se obrati njemu direktno na Instagramu, svim odgovarate. Tako da eto, ko hoće da pomogne bilo kako oseti, neko može dođi kao šminker, ili tako,
ili frizer ili šta god, tako da eto. Jeste, to... ja da vam se zahvalim na pozivu i da vam poželim sreće u radu u sledećoj godini koja dolazi, da kažem da je sve kod mene krenulo od zaveštanja Svetog Simeona Mirotočevog, da je to jedna od prvih knjiga koje sam počeo da čitam, da nateram decu da pročitaju tu knjigu, pa možda shvate i ono što sam ja shvatio i zašto ovo radim, i šta je krv, i šta je crkva, i šta su zvezde na nebu. Ima tamo jedan deo, pa sam prvo krenuo od pevača, koji kaže zaveštanje pesme i svirke. Nije greh zapevati tuđu pesmu, ali je greh zaboraviti svoju. I da kažem još jednom hvala na pozivu i vidimo se, Bože zdravlje, ponovo. Da će Bog, hvala gospodine Avramo, mislim da bolje odjevna špica nije mogla da bude. Hvala vama.